Dan posle svog prvog plemenskog savjeta Manobo ne osjeća nedostatak Gordane. Niko ne spominje Gordanu, tako da niko valjda ne nedostaje Gordanu. Ona je prvi takmičar koji odlazi na ostrvo duhova. Gadang se i dalje osjeća nadmoćno u odnosu na svoje protivnike. Imamo snagu, bre, čoče, pogledajte nas. Manobo prvi put pobeđuje i osvaja posetu filipinske porodice. Dok pobednički tim dobija neprocenjive savete kako preživjeti na ostrvu. Gadang postavlja pitanje ko je zakazao na borbi. Pa ko je pogrešio, neko je zaspao. Pogrešio je onaj ko je zaspao. Manobo napokon dobija željno iščekivanu vatru. Punih stomaka i nasmejani ispraćaju svoje goste. Hoće li im vedar duh pomoći u sutrašnjoj borbi za imunitet? On mi nastavi lagano. Ti ste bre. Lenčugo, moraš u školu, ajmo, Klemen. Probaj zubima ako ne možeš. A sad ću i to ovim prednjim. Od uvijek sam teo zlatan zub, tamo kako je. Ima 120.000 bilja različitih vrsta biljaka. Ali znaš ako meni ovo dobro da samo miris smeta, taj sluz. Onda se vlaga te na kupi i... E ljudi, a što mislim da je tipa poštenek? Vlagla bi, a? Ajde, ne znam prema. Idi vidi. Ljudi, dobili smo neki paketić. Opa! Paket! Ooo, neki začin možda. Da nije nešto nezakonito? Da, to mi prave. Da nije nešto... Začine. Začine. Bibe. Pa kako trljač, ništa se osjeća. E, znaš šta je, možda zapaljanje ovog, zapaljanje vatre, da stavimo u... Šta to gledam, šta ima? Je, znaš? Klemen. Suvo. Jel suvo? Buba. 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 Ne sviđa mi se početak. Eto. Znam koja je tu igra. To ćemo da kasamo danas. Da! Maturi! Čekaj da vidim, čekaj da vidim. E, znaš koliko ima to proteina, ljudi? Znam, to jestimo inače. Ja znam, šta to treba da znam? Aaaaaaa! Pušti nešto celo! Ili larva, brat. Ja. Ovo da pojedem? Znam tu igru! Šta ima, ma ima da jedemo, ljudi, razumiješ, moramo da dobijemo. Mo, neću to da jedem. To nećeš da jedeš, pa znaš kako je dobro to? Ja uzem, stavim par buba švaba i to. I onda... I jedno oko i preko toga kečapa. A balega je kao sos. Balega je. Ja je pravo varma, je. Ajde, stani. Ej, no, ej, znaš kako... Jel vi mene zezate, ko to može da pojede? Daj, evo nam. Moramo živo i spremljeno.
Ljudi, ovo će biti zbogaš, kako... Kad ovo jedeš, sve jedno ti dali život spremno. Zavisi ovako još... Imamo novog kućnog ljubimca Tomića. Daj da napravimo kutiju za Tomića. Ali je bilo onaj zima, zima su dali ime Andrija. A smiješ da povrgeš? Možeš posle. Ali mora da pojedeš. Ali moraš da pojedeš prvo. To nije... nije... ono, to je... le. Znači, ovako ovolika, ima nogi, ima napred ovakve klešti i mrda. I mrda ovako. I cijela mrda je i grozna. Stoš baci pegu. Evo za to. Evo, sad, finale Lige šampiona, mače s Barcelona, puna kutija ovakvi i od nervoze, znači, ne osjetiš. Da, pa ja ću vam povratiti sve ono što sam juče povratio. E, usro se Tomica. Jo, vidi kakav... Vjerovatno će biti još ovaj, džakonija, ne samo bubice. Ja, ne mogu da... Ne, ne izgleda to gadno, to je Tomica, naš drugar. A, ovo bi bilo... Nije gadan, bre, Andrej. Nije gadan uopšte, bre, uzmi ga u ruku. Uzmi ga u usta, lep je, znaš kako. Dobro se osjećam. Ostrovo je lepo, poznajem ga sve više. Dosta razmišljam. Danas je bilo izuzetno toplo, pa sam mogla i da se kupam i da uživam. Pokušavam da sredim da sve to bude udobno. Naravno, tu je ta neizvestnost koliko ću ostati, šta je sledeće. Tako da me to stalno prati. Sve više na pitanje sebi postavljam šta je sledeći korak. Da li isti specijalitet bez vatre? Potpuno presim pirinač u vodu samo. Ovo treba probati kod kuće, ja mislim. Da mogu sada da se vratim u Manobu, promenila bi odnos prema ljudima. Trebala sam da ranije mislim na stvaranje saveza i na otvorenu komunikaciju u tom pravcu. Ja sam mislila da se neke stvari podrazumevaju. Ako mi neki ljudi kažu prvog i drugog dana sa kojima sam nerazdvojna da im je jako drago što smo u istom plemenu, onda se meni podrazumevalo da pred prvo izbacivanje ne moram da naglašavam da se podrazumeva da nećemo glasati ako im bilo ko drugi priđe sa nekom idejom. Mislim da neki od njih grize savest. Jako interesantno što u svakom slučaju da god se krećem, shvatim da trebam da nosim tu mačetu sa sobom. To je jako zanimljivo. Kao pravi... kao prava Jane, ajde.